posle duže pauze iz opravdanih razloga, program Dečije subote na sreću brojnih mališana ovde u Aranđelovcu nastavlja se ove subote. Gosti su animatorska i pozorišna trupa Vesela družina. Razgovaramo sa Ivonom Momirović. Verujemo da je ovo izazov i za vas. Posle duge pauze deca željno iščekuju da vide svoje junake na sceni. Jeste, nalazimo se ovde u Aranđelovcu gde smo bili česti gosti, gde smo igrali mnogo predstava sa Šašovom družinom i jako smo srećni i uzbuđeni što možemo opet da budemo u kontaktu sa našim najmilijim mališanima i jedva čekamo da im predstavimo ovu našu novu predstavu, Šašavi vule, začarana šuma koja je rađena po motivima bajke Crvenkapa. Šta nam ova priča donosi? Znamo klasičnu priču o Crvenkapi, a šta donosi ova? Jeste, ova donosi malo moderniji pogled, savremeniji na Crvenkapu, koja je opet bajkovita i ostala je onako nevina i poučna priča, ali iz nekog ugla 2020. godine gde je vule blesav, šašav i razigran i baka je moderna i zna sve o Viberu i komunicira sa svojim unucima preko video poziva i zanimljivo je i za roditelje i za mališane što smo se trudili da stvarno bude tako. Svaka priča, svaka dečja predstava ima i tu edukativnu notu, osim zabavne koja je prvenstvena. Čemu ih uči ova predstava? Pa uči ih najpre da ne veruju neznancima, da ne razgovaraju, da se ne upuštaju u razgovore sa potpunim strancima i da sa opreznošću upoznaju nove ljude, a druga stvar je da vole i čuvaju svoje bake i deke dok su još tu, da ih posećaju, da ih zovu, da ih grle što više mogu. Ko se boji vuka još, tri za groš, tri za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. Kako je lep dan, sunce sija i vetrić pirka i ptičice čvrkuću, ja obožavam proleće. Ptičica! Zdravo, šarena ptičice! Kako lepo pevate! Ptičice, mogu li da vas pipnem? Nemoj da se plašiš, ptičice! Stani! Stani, nemoj da bežiš! Samo hoću da te pitam nešto! Čekaj, ptičice! Čekaj! Zdravo! Svima, šta je ovo? Otkud vi u mojoj šumi ovde? Pa ko je vas pozvao da dođete u moju šumu? Šta vam je? Kako ste se... Vidi kakvi su. Šta... Vidi koliko se njih okupilo, a niko me nije pitao da dođe u moju šumu. Znate li vi uopšte ko sam ja? Jeste, kažu zločesni vule. Ne, nije, ja sam u stvari gospodar šume. 8 godina radite sa decom, 8 godina pripremate predstave, zabavljate decu. Koliko predstava se nalazi na vašem repertoaru? Pa preko 15 sigurno, da. Svake godine po 2-3 nove predstave i obožavamo to što radimo i jedva čekamo svaki novi naslov. Gledamo da idemo sa onim za čim je najveća potražnja u datom trenutku i evo otvorila se prilika za Crvenkapu. Koliko je vama ova pauza teško pala? Navikli ste na rad sa decom i kada je taj animatorski deo u pitanju i kada su predstave u pitanju, koliko ste dugu pauzu napravili kada ste počeli sa radom, koliko je sada možda i povećeno interesovanje upravo zbog te pauze? Interesovanje se polako zagreva, postepeno nekako kreće. Prvo je bila jedna predstava u nedelju dana, pa sad kreću dve, pa kreću tri, pa polako krećemo onaj stari tempo gde ćemo jednom dnevno imati predstavu, a onda nadamo se više predstava dnevno. Mi uvek kukamo kako smo prezauzeti, kako smo preumorni, a onda kad je došlo ovo stanje, shvatili smo da nam to nedostaje baš to, da igramo po 3-4 predstave dnevno na 3-4 različite lokacije i da ne znamo kud žurimo i kako ćemo stići.
jer je to ono što nas motiviše i što nas pokreće. Da li vas možemo očekivati još neki put letos, s obzirom na to da će Dečje subote trajati čitavo leto? Sigurno, sigurno. Ovde smo bili i ranije kad su bile Dečje subote, maltene svake subote, i očekujemo da će se i nastaviti ova divna saradnja. Šta radiš to? Ostavi, to je moja korpa! Što vičeš toliko? Uplaši me! Hoćeš da mi ovo izađe na drugu stranu? Neću! Izvinite ako sam vas uplašila, ali zašto dirate? Korpa nije vaša! Pa, teo sam samo da vidim šta ima u toj korpi. Ko ste vi? Ko sam ja? Da. Ti ne znaš ko sam ja? Ne znam. Ja sam jedan iznemogli starac. Izgubio sam se u šumi i dugo sam bez hrane i pića. Baš sam gladan. Svašta bih mogao da pojedem sada. Jadni vi. Vidi se da ste iznemogli. Ja sam crvenka, pa znate. Crvena kapa? Crvenka, pa. Pa to sam rekao. Naravno, kad imaš crvenu kapu, ne možeš da budeš roze kapa. Pa tako je, po njoj sam dobila ime. A lepo ti je ime. A ko ti je dao takvo ime? Baka mi je dala takvo ime, ona mi je i napravila ovu crvenu kapicu. O, bravo, što ja volim bake. Nego, znaš šta, moram da te pitam nešto. Ja sam baš krenula kod moje bake, znate. Čekaj, čekaj, ne moraš da žuriš. Htio sam da te pitam, šta imaš u toj tvojoj korpi?